U sportskom centru Arena u Novoj Pazovi održan je drugi po redu Metal Flex Cup 2022 za četiri generacije malih fudbalera. Ovaj dvodnevni turnir predstavlja uvertiru za predstojeću mini-maxi ligu koja traje već 16 godina, a organizatori nastoje da on postane i tradicija, jer je za decu ovog uzrasta najbitniji način odrastanja. Budući uspešni sportisti otkrili su nam da se fudbal voli od malih nogu. Mnogo puta sam bio na turniru. Meni ovo druženje znači zabava i prijateljstvo sa drugim igračima i poštovanje u fudbalu. Meni je lepo zato što mogu se družiti s drugarima i imamo puno obaveza zbog treninga i učenja. A jel uspevaš da postigneš i školu i treninge? Uspevam da postignem sve. Nije mi bitno da li sam prvi, nego mi je bitno da igram. Znači nije bitno koje mesto osvojiš, bitno je druženje, je li tako? Tako je. Jel imaš ovde puno drugara? Imam. Kroz ovaj turnir za samo dva dana prošlo je oko 400 dece u 32 ekipe. U svemu ovome rezultat je najmanje važan. Prioritet je da deca odrastu u prave osobe, prijatelje, a kasnije i sportiste. Kompanija Metalflex i sportski centar Arena su obezbedili veliki broj iznenađenja za njih, pehare, medalje, majice, kačkete, vouchere za Metalflex radnju da može da nešto kupe ukoliko treba, sve u cilju da deca dožive sport i fudbal i edukaciju na pravi način. Za decu prvenstveno ovi turniri znače jedno lepo druženje, a za roditelje da im na neki način odgovorimo da i na neki drugi način vodimo računa o njihovoj deci i o samim roditeljima i da ih zamolimo da svoje decu podrže u svemu što vole da rade i da jednostavno ostave svima nama taj posao koji se bavimo dečijim edukacijom, pedagogijom, psihologijom, da to treneri na pravi način sprovedu u delo ovde na terenu. Nakon odigranih utakmica svaki fudbaler je dobio medalju i prigodan poklon, a za ekipe pripremljeni su i pehari koji deci mnogo znače i daju podsticaj da još vrednije treniraju i jednog dana zaigraju u velikim takmičenjima.